Pozdrav ljudi, znači ćemo igrati Minecraft, pa krenimo. Znači, evo nas u Survivoru, samo jedno skinem. Pa idemo da pokupiti trave za početak, jer imamo zemlje, pijesak će nam treba. Samo tu zemlje ovoga pijeska, pošto će nam trebati. Ali ovo je ovo ostrvo, ali nema veze. Idemo. Ubiti svi. Čekajte. Vidimo, nismo dobili ništa. Idemo napraviti malo kuticu. Vraćam se čim napravim kuticu. Ok, kuticu. Ljudi, to bi bilo to, vidimo sljedećem klipu.